14. godinu za redom grad Pirot raspisuje konkurs za lokalni akcioni plan za decu. Pirot je dakle usvojio lokalni akcioni plan kao jedan strateški bitan dokument. Mi smo jedna od retkih opština koje imaju ovakav plan i primenjuju ga u praksi. Vrednost projekata svih koje ćemo odobriti je ukupan 2,5 miliona dinara. Kažem, poprilično široka oblast. Imaju pravo da konkurišu udruženja građana koja se bave ovom tematikom, dakle kojem u statutu predviđeno bavljanje, poboljšanje položaja dece i porodice. Tekst konkursa i formular koji trebaju popuniti se nalazi na sajtu grada Pirota, a objavili smo to i u lokalnom listu Sloboda. Sa ciljem podizanja kvaliteta života najmlađih sugrađana realizacijom dosadašnjih aktivnosti kroz lokalni akcioni plan podržano je 230 projekata. Očekujemo da će ove godine biti isti ili veći broj i ukupno je, da kažem, učestvovalo oko 300 učesnika za sve ove godine i veliki broj dece. Ali ako pogledamo to retroaktivno, dakle 14 godina unazad, to je suma od preko 20 miliona koje je grad Pirot u budžetu odobrio i izdvojio u ovu namenu. Ovo je samo jedna od mera koja je u okviru lokalnog akcionog plana za decu predviđena. Dakle, poboljšanje položaja porodice i dece je jako bitno, da kažem, gradu Pirotu. Tako da mi izdvojimo u budžetu grada oko 60 miliona dinara za različite mere podrške našim najmlađim sugrađanima i njihovim roditeljima. Prošle godine grad Pirot je usvojio i realizovao 20 projekata. Ovogodišnji konkurs biće otvoren do 28. februara.